Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možete da pomnožite dva polinoma jedan polinom sa drugim, odnosno preciznije kako možemo da pomnožimo binom sa binomom. Ajmo da uradimo zadatak pod A. Ovdje imamo x minus 4 što množi 2x plus 3. Dakle, mi ovaj zadatak možemo da rešimo tako što prvo sa x množimo celu ovu zagradu. Dakle, mi to možemo napišemo kao x puta 2x plus 3. A zatim sa ovom minus četvorkom množimo također drugu zagradu. Dakle, bit će minus 4 i puta ova druga zagrada 2x plus 3. To je sada dalje jednako. Sad množimo x sa 2x. Dakle, dvojku prepišemo, a x puta x je x na kvadrat. I množimo x sa plus 3, to će biti plus 3x. Zatim množimo sa minus 4 2x. To množimo tako što pomnožimo minus 4 i 2, minus 4 i 2 je minus 8, a x prepišemo. I na kraju množimo minus 4 i plus 3, kad pomnožimo minus 4 i plus 3 dobijemo minus 12. Sad je na kraju potrebno samo da sredimo ovaj naš dobijeni polinom. Ovo 2x na kvadrat samo prepišemo, a ovdje imamo plus 3x i minus 8x. Dakle, x prepišemo i sabiramo plus 3 minus 8. Plus 3 minus 8 je minus 5 i minus 12 prepišemo. I to je rezultat množenja ova naša dva binoma. Ajmo da uradimo zadatak i pod b. Množimo a minus b sa 3a plus 5b. Opet kao i u prvom slučaju, množimo sa a ovaj drugi binom. Dakle, bit će a puta u zagradi 3a plus 5b. I množimo sa minus b također taj binom, dakle bit će minus b puta u zagradi 3a plus 5b, to je sada dalje jednako, množimo ovdje a puta 3a, trojka se samo prepisuje, množimo a puta a, to je a na kvadrat, zatim ovdje imamo 5b, množimo a sa 5b, bukvalno petica se prepisuje, a se prepisuje i b se prepisuje, zatim množimo sa minus b 3a. Dakle, to će biti, rezultat će biti negativan, zato što je ovdje 3a je pozitivan, negativan i pozitivan, kad množimo dobija se negativan broj. Dakle, imat ćemo da je to minus 3ab i na kraju množimo minus b sa plus 5b, to je dalje jednako minus 5 i b puta b nam je b na kvadrat. To je dalje jednako, sada je ostalo samo da sredimo ovaj polinom. Ovo 3a na kvadrat možemo da prepišemo. Ovdje imamo sada plus 5ab i minus 3ab. Dakle, imat ćemo ab, a plus 5 minus 3 to je plus 2. Dakle, bit će plus 2ab i minus 5b na kvadrat prepišemo. To je to što se tiče ove lekcije. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Mi se vidimo u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.